Ljutovčanka Ruža Juhas nadaleko je poznata po svom umeću pravljenja pogače. Za nas je otkrila recept kao i tajnu meke pogače, bilo da je ona smakom, višnjama ili kakaom. To je da se umesto ulja zamesi sa svinjskom mašću, jer je tako veli pravila još njena majka koja joj je prenela znanje. Pogače treba, na primjer, kvas u mlako, mliko i malo vode, da nije samo mliko, malo vode, 2-3 kašike šećera, malo soli, samo radi da ima malo soli i brašno. I kad se to zakuva, onda ja prikuvam sa mašćom, čista svinjska mast. Puno je bolje od ulja, jer pogača je puno mekša kad je prikuvana sa mašćom. Tako da ja sam to naučila od moje mame i ja tako radim. Tako sam i sinoć evo pravila baš pogače. Ova tradicionalna poslastica je zapravo ono što svi nazivamo štrudla. Međutim, kako u Ljutovu većinom žive Bunjevci, koja je za njih pogača, otud i naziv manifestacije Pogačijada. Ove godine pogače ispeklo čak 70 domaćica i jedan domaćin, a više od 10.000 parčadi rasprodato je za tren oka uprkos pljusku. Mi ćemo se truditi, evo, uprkos ovim užasnim vremenskim prilikama, da tako kažem, da i sledeće godine održimo pogačijadu. Čak ni kiša nije omela naše posetioce da kupe svu pogaču, da dođu, da obiđu Ljutovo, da kupe domaće proizvode. Zaista mogu da kažem da, iako nam vreme nije bilo naklonjeno, mi smo prezadovoljni, sva pogača je prodata. Prodata je sva domaća hrana koju smo pripremili. Program smo uspeli da premestimo unutra i opet smo, eto, na neki način barem uspeli da održimo pogačijadu. Manifestaciju je otvorio gradonačelnik Stevan Bakić, koji je poručio da će grad podržati Ljutovo, ne samo u infrastrukturnom smislu, već i upravo ovakve i slične događaje. Grad Subotica će i u buduće nastaviti da ulaže i pomaže u prigradska naselja i ne samo u komunalnim infrastrukturnim projektima, nego i u manifestacijama kao što je Pogačijada i ostalim kulturno-umetničkim priredbama. Ovo je druga po redu Pogačijada, a organizatori najavljuju da će manifestacija postati tradicija u ovom selu.